Eto, mi se vraćamo nazad. Da vidim koliko tu ima, jel ima tu šta. O, ima. Aj, ne. Koji? Pa to je tvrdo kamen. Kamen. Lijepa je boja i sve. Da. Znači, sutra smo slobodni, a od subotu idemo raditi. Bilo je 8, prošlo. Aha, ti ne piješ antibiotik. A to je to tužno. Ništa. Ne znaš kada se bi sve lađe potonulo. Kaj se ovi seksaju? Pa dobro, nek se seksaju dalje. Nema od njoka napraviti eko par. Tek zato će. Misliš? Da bi nam to tako uspjelo, jer me sumnjam. Pa idemo probati sad, ne? Probat ćemo, ajde, da vidimo sad. Pa dobro bi bilo kako vas busta speklo, kaj sad. Ajde mi ja probati, čekaj.
Tako. Tako, ovo je. I... Nemoj tako debelo raditi. Aha, buti se, kad ga dineš, ti se bi raspala. A jel ti glavni kuhar kaže? Te kuhar? Kaj kuharu? Još mi fali da dolje zove. E da vidimo kaj mogu van raditi. Gogi. Kad ovi rade svake mačtarijeve pa ćemo... Treba malo više tijesta uzeti. Raspada se, nije tijesto dosta kompaktno. Pa ću ga probati ovako. Čekaj, dobro, ovo dosta je. Probat ću ga izaći iz jednog dijela. Možda će tako biti bolje. Kako oni imaju u ovome šparu onaj novi sad u E, kak se zove to taj njihov? Gricko, gricka cijene. Da. Ti si gricka napravio. Pa da.
Tam se treba puno mjesta za tog gricka. Gricko, gricka cijene. Je. Gricko, gricko cijena. Tak je. I tako. Ne znam na koga pas, pa i taj tvoj radi. Evo idu seksači. Joj, da li molite. Kaj? Hoćemo vidjeti šta će biti. Neki misli da što uspjet nekako utopit. Čekaj, još nisam dok joj napisala. Aj, probaj to nekak prebaciti. Čekaj malo. Ja sam uspio ti očistit. Dobro. Ljudi, pravimo glupost od hrane, probat ćemo praviti ime našeg YouTube-a. Eko par ljubava, sad ćemo vidjeti. Meni je uspjelo, a sada hoće se to zadržati ili neće, ne znam. Evo ga, ide ovo. Neko ne... Ide... Evo ja ti čistim da imaš više prostora. Samo moj je se raspada. Kje? Čak ti i uspio. Sad probaj nekak to izmaknuti se od tog dok ne zapeče. Napravio E. Sam se nekako... Znači onako napraviti. Ne, E se raspalo. Dobro. Ponovit ću ga još jednom pa ćemo vidjeti.
Idem probat složiti još je. Ali treba sam da... Sad ću ja jedno bolje napraviti. Kako da taj E da se vidi oblik? To se zove zeznuta variabla. Sada ga neću dirati. Sada ga baš neću nikada dirati. Da, ovo se raspalo. Tako mi je ovaj pukne. Probaj bacivat nešto.
sad ja to. Sad je ta slova ne budem dirao. To ćeš ti. Dakle mi ovaj... Kako da te preokrene? Čekaj da preokrene. E sad... Da, ja sam, kriv sam, da, priđem. Pa nije, dobro je. Kaj ti je ovo je? Kaj je ovo je? A... Ovo. U. A u. Ovo je lje, evo ga, tu je lje. Dobro. Ma lijepo izgleda. Ovo ti lijepo. Hoćeš tu utepsi im jednu tu, pa da imamo za sutra za speć. Ili? A ti si zgriskala. A da, raspuni se. Imam ti onaj disane folije. Pa ja. Počeš. Možemo ga i ovako. Ljudaki, vidimo se na kušanju. Pozdrav. Da.